Izvinite, jel možete da mi date informacije kako se to postaje kamionđija? Kamionđija se, Aleksa, postaje tako što prvom taj posao moraš da voliš. A drugo, moraš da imaš završenu srednju školu i položene kategorije C i E kategoriju. Šta je, Aleksa, ali ima neki problem? Naravno da ima, podignite me. O, izvini, ti si mali. A šta vi prevozite ovim kamionom? Ja prevozim, Aleksa, slatkiše. Slatkiše? Pa što niste rekli? Saša, nastavite da radite svoj posao, ovo će da potraje. Dobro, Aleksa, ako tako kažeš. Aleksa, hoće li to, Aleksa? Još malo! Aleksa, hoće li? Samo još malo! Aleksa, si završio? Radim još malo! Dobro, Aleksa, izvini, ja stvarno više ne mogu da čekam. Studio.